Pozdrav ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu Anabolična kuhinja sa Maksom. Danas ćemo da pravimo ljuneće pljeskavice na način na koji ćete svi moći da napravite, a da valja. Vrlo jednostavno, a ono, top. Krenut ćemo prvo obrnutim redosledom. Prvo ćemo prilog i ugljene hidrate da stavimo da se prvi prave. Pošto treba za pirnač, će nam trebati malo više vremena ovaj put da se skuva. I ću da vam pokažem jedan drugačiji način kuvanja u odnosu na prošli put. Što mi spomenuo jedan momak s kojim sam radio, Marko, hvala ti što si spomenuo, da probam ponovo taj princip. Pošto sam bio jednom probao pa mi se nije svidjelo i onda nisam teo da eksperimentišem više s ovim. Pa sam ponovo onda uradio na taj način i našao sam način na koji je stavljeno uraditi. Ali prvo, brokoli ćemo staviti. Ovo mi je za jedan obrok. Ovo je za jedan obrok brokoli, ono, malo da se nađe. Malo vode. Već u vatru dok ne krene da ključa i onda smanjim skroz. Do tada ćemo pirinač. E sad, kako ide moja matematika za pirinač? 300 grama ćemo pirinča kuvat. Ja na 300 grama pirinča ću staviti da mi ovde na vagi pokaže 500 grama. To je neki odnos za 300 grama pirinča. Da bude dovoljno tečnosti, da bude da se skuva kako treba, a da ne bude previše pa da postane gnjecav. Tako da ćemo sad da izmerimo tih 500. Sad ćemo to odmah staviti vamo. Opa. Popalit. Da ostavimo da proključa. I onda kad bude proključalo, onda ćemo da ubacimo pirinač. Sad ćete izmerim pirinač 300 grama. Posudu. Ovaj princip, sada kako ću ga kuvam, je super za određenu vrstu pirinča. Sad konkretno ovaj što inače sam vam pokazivao iz Maxija mi se dobro pokazao, dok neki drugi pirinči su mi bili onako malo se slepi i nisam bio baš zadovoljan, tako da sad kuvam s ovim. Znači kad je dugo zrno baš onda bude lepo. Kao basmati ili čak i jasmine rice, ali sa ovim ispadne i dalje dobro. 300. Ajmo smanjiti ovo. Ovo ćemo smanjiti na četvorku. Tu ovo ćemo isto da smanjimo, jer je počeo da ključa. Smanjit ćemo na keca. I sad ćemo ubaciti ovo unutra. Tako, promešat. Možete odmah i posoliti. Ja neću, ja ću ostaviti. Ja volim da dosolim naknadno. Znači, smanjili smo na minimum. Sad za ovo meni kako funkcioniše, što bi rekli, šporet, ovo je moj, ja kad stavim na keca 20 minuta, stavim tajmer i posle 20 minuta se vratim. Ovo poprilično, 20 minuta, posle 20 minuta se vratim i trebalo bi da bude sve kako valja, pa ćemo vidjeti, jesam umanuo ili ne. Ništa, ako sam umanuo, isećem ovaj deo samo. Trebalo bi da valje sve.
ovo ćemo osjetiti. Brokoli nemojte prekuvat, bit će pljutav, tako da provjeravajte malo češće. Ja ću sam ovom špatulom da provjeravam. Kada mogu da ga presečem, a da nije ono da se da preseći, onda ja prekidam kuvanje. E, sad kad smo namjestili to sve, sad prelazimo na glavno jelo. E sad kad smo izvadili meso, pogledamo ga, skontamo cenu koja je skoro 1000 dinara kilogram, tako da vi koji gledate ovo posle godinu dana ili više, ako se cena promenila na gore još, znajte da je država u banani. Znači i sad je, ali onda je tek. E sad kad ste vidjeli ovo, onda sljedeći postupak je uzmete telefon i kucate najbolja pljeskavica u gradu, dostava. I enterujete i to je to. Kraj videa, vidimo se. Ništa, nećemo tako, mi ćemo napraviti naše koje je najbolje u gradu. Otvorimo, da vidimo šta smo dobili. I sad ćemo da merimo, standardno izmerit ću. Dobre, kada bereš, dobar komad onda je dobro. Napravi 250 grama da bude po pljeskavici. Restoranske porcije. Malo ono. Restoranske 150. 242, skoro sam isprve ugo. Veze 53, častim 4 grama. Ovako. Sada ovo vam je bitno, vam je ovako da šakom pritisnete ovako da se to poravna ta površina. Jako bitno. Operete ruke da se ne zalepite svuda. So. Ali ovaj biber mleveni ću da zamenim za ovaj. Mlina. Malo je krupniji kada ovako ide. Dosta. Da ne pretjeramo puno, samo da bi malo. Če nam trebati za drugu. E sad krenemo. Krenemo sa mešanjem. Da se dobro izmeša. Obavezno radite sve sa rukama, golim. Operite ruke pre toga. Napravite bombu. Ovaj ostatak ću kasnije da stavim u zamrzivač. Znači, ovo nam je jedna kugla, sada ću napraviti sljedeću. Ajde. Kako sam umanuo za dva, jao, kakav amater, kao da nisam. To ja sebi jao više jeo sada, ali to zašto sam gladan, pa kao ono, bit će ovo, ono pola kile, kao 250 grama, bit će ovo 250 grama. Evo isto kao i prošli put. Pesnica radi i dalje. Znači, probat ćemo preseći jednog ovoga ovako. Evo, ta vam prolazi. Fajnant. Krudba. Ti se neki ritam napravio. Imaš ritam kako? Dva put i onda stisneš. Dva. Ko kad se rukuješ do škole? Bravo, svaki čas, dobro si napravio. Ali da biste vidjeli koji je ovo sad začin, morat ćete da se pretplatite na, kako ide onaj privatni neki nešto, da se plaća ono, znaš, kao sad neću reći koje je, pa morat ćete platiti da bi znali koje je ovo. Evo ovo. Ali nisam sad stavio, zato što ne znam da li će se svidjeti s ovim začinom Filipu.
Tako da ovo sebi stavljam ovaj začin. Ali sad neću. Ovo ću standardno sa soli i biberom. Će je ono sigurno svakom dobro. Ali probajte sa ovim začinom. Top je. E, sada dolazimo do tricky part, što kažem. Kako sad od ovih bombi napraviti pljeskavicu. Sad imamo jedan specijalni alat za to. A to je poklopac od plastične činije. E, to nam treba od svega. I sada moramo samo biti malo strpljivi. Stavimo tako na sredinu i sad krenemo. Krenemo polako si. Ova ruka nam je graničnik. Ako slučajno krene da se raspada u nekom smeru koji nam ne odgovara, onda ćemo ovako lepo da idemo. Zašto smo uzeli ovaj poklopac, a ne nešto drugo? Zato što se za ovaj neće zalepiti kad budemo kasnije stavili u tiganje. I sad ja koristim kokosovo ulje, s obzirom da je jedno od ulja koje trpi temperature visoke. Ako vam slučajno bude smetao šmeko taj od kokosovog, onda možete bilo koje drugo. Čak i ova činija sa pirinčem smeta ovde za celu proceduru, ali pošto sam profesionalac, nemate brige. Samo pazite. Znači, okrenut ćemo na opačke, nema šanse da se skine na opačke kada okrenemo. Ali načeću, znači samo malo da se krene lepit. I... go, a? I sada... sad ćemo smanjiti sa najjačeg malkice. Ovako. I sad gledamo i čekamo. Ono kao, mirno. Zato sam uzeo ovaj malo veći poklopac, da možda se raširi skroz do ruba, jer kada ostavite da odmah u startu meso bude deblje malo, sad ćete vidjeti kako se ono povuče i bude i naraste. Znači, ne ostane tako tanko kao kad se vi stanili, nego naraste. Ja više volim ovako, ranije se ispremi i zato se potrudim da ga onako baš raširim, da bude malo veća. Imaš i osjećaj da ono kao jedeš više, nego da ovako mali kao pojedeš, da pokriva malo nezdrave kole. Kese, ovako, i ubacit ću dve ove, pravit ću ovaj ostatak, ovako po 250 grama, ubacim u te dve kese, presavijem i u zamrzivač, i onda kad vadim, onda vadim po tako dve već spremno, ali ne stavim začin unutra, nego samo napravim onako, onda te kasnije kada se otkravi sljedeći put, onda ubacim isto ovako sobibe, ajmo rotacija. Dodajmo da mi ne smeta ovo. Taj je našao da pišti baš u nezgodnom trenutku. To znači da nam je gotov. Eto kakav isprne. Za nekoga ko žuri, neće se cima sa onim ceđenjem, kao što ste videli prošli put, ovo je poprilično dobra alternativa. Da se napravi bukvalno samo voda, šibnete ovo, 20 minuta alarm, kraj, doviđenja. Dve kugle, spremne za sljedeći put. Sad ćemo raditi još nešto sa našom pljeskavicom koja deluje kao da je gotova, ali neko će sad reći da upropaštavam burger pljeskavicu. Good, ova pljeskavica. Ja malo samo istisnem ovako, da ne bude baš, ovo pomogne da se malo spremi brže, ali kažem samo jednom ovako. Jedan.
bilo pa... Koji majster? Nije ovo džabe na bolična kuhinja. Ako hoćete veće bicepse, morate moći držati tako. Nema neče. Nema bicepsa bez držanja. Toga ću ja. Ista je gramaža. Sad nije kao u prošlom videu kad smo morali da gledamo gde ima više, pa sam ja više dao Filipu da jede. Sad znamo tačno da je meso isto, ista gramaža. Sad će biti jedna oko pirinča, malo zezanje. Sljedeća faza. Pirinč. Kakav amater. To je kakav tvoja. Amater. Ništa od restorana. To je moje. To je moje. Neću ovo ružno. Neću ovo da su zrna pirinča razbacana. Dodati malo ovog diskutabilnog povrća. Sad da mi nije žao kuhinje, sad bi radio u foru. Po celoj kuhinji. Da li mogu da budem neki meal prep company, što bi rekli. Da spremam uslužno zdrave obroke. To bi mogao biti dobar biznis. Ne bi ja mogao teško sam sebi da napravim, kamo li drugima da pravim još. Odmah su thumbnail. Ovako su bicepsi. Imate jedan recept, malo se igrajte s onim razvijanjem mesa. Kada se malo uđete malo u fazu, onda će biti top. Nadam se da sam vam pomogao da tako malo obogatite vaš jelovnik sa ovako još jednim receptom. Ima tu još par nekih pametnih stvari sa Unitinom što ću da vam pokažem još kasnije. Za sada ovako ovo jednostavno. I ništa, nadam se da ste uživali u videu, da vam je bilo ovo korisno. Ako ste za mentorstvo zainteresovani, standardno pišite u inbox meni na Instagramu ili na mail. Za planove ishrane i treninga također. Ne zaboravite kod MAX u Ogistra Nutrition Shopu ako pazarite za 15% popusta. I eto, mi idemo da jedemo, nadam se da i vi idete jesti, tako da želim vam lep obrok. Vidimo se u sljedećem videu.